Dobro večer, dragi prijatelji, sportisti, poštovani i uvaženi članovi YouTube kanala Lepomir Bakić. Svi vi koji niste zapratili, još zapratite. To je mali korak za vas, za mene veliki i za naš tim. Večeras imam jako veliko zadovoljstvo da je pored mene moj prijatelj i drug, istaknuti šampion IFBB Pro. Elite Pro. Izvini, molim te, dokazani trener i od skora međunarodni sudija. Zašto smo mi ovdje? Ja sam to već jednom najavio sam, ali sada sam u punom timu, pa ću sa Vladicom pričati o onome što želim da vam predstavim. Prvi put na prostorima Srbije, a možda i Balkana, planiramo da sprovedemo u delu jednu ideju o formiranju Alpha Body Teama. Šta je Alpha Body Team? Kako postati deo Alpha Body Teama? Zašto Alpha Body Team? Reći nam Vladica i ja ću ga dopunjavati kad budem mogao. Šta bi mogao da nam kažeš na ovu ideju? Ja sam najavio u jednom klipu mom, postani deo Alpha Body Teama, budi šampion. Zašto smo mi se skupili i udružili snage? Pa mi se znamo dugo godina. Mi radimo u bodybuildingu, odnosno takmičimo se jako dugo. Ja u posljednjih, boga mi u stvari dugo, boga mi preko 5-6 godina, ja spremam takmičare. Eto to. Sa mojom ženom Dijanom, ona je zadužena više za žene, ja sam za muškarce. I rodila se ideja, ti si predložio, ja sam podržao, tako da... Dobitni tim je pred vama. Vladica kao glavni trener. Dijana, njegova žena, kao sekundarni pomoćni trener, trener za žene i, na ono najbitnije što još ovdje nemamo na teritoriji Srbije, posing trener, posing coach, što je jako, jako bitno. Vladica zna, posjećivao je sve seminare, sudio je državna prvenstva, dugo je sad u sportu i u savezu. Jednostavno čovjek na koga računam u punom smislu te reči, nema trenutno bolje koji može takmičarski bodybuilding da vam prikaže, poveže i pokaže na delu, a s druge strane da prenese znanje. Ideja se rodila prosto. Ja kada sam se u fullu vratio sad u bodybuilding i sport i počeo sa snimanjem YouTube kanala, puno ljudi je pitalo da pomognem da izađu na takmičenje, da jednostavno što ne snimam spremanja i tako dalje. Možda ću i snimati ako se budem spremao sljedeće godine, ali ono što mogu da pomognem svim ljudima koji prate ovaj kanal i svima koji su u sportu i koji žele da budu u sportu, ja sam oko sebe okupio najbolje moguće ljude da vam damo put kako da postanete šampion. Vladica će reći kakav je to način i šta se treba ispuniti, pošto on dugo godina radi sa ljudima i mislim da bolje niko ne može da vam kaže od njega. Pa evo, rekao si sad, ovaj posao naravno rade mnogi, ali što se tiče moje žene, recimo Dijene, ona dosta prati tu žensku scenu, evropsku, svetsku. Tu je jako bitna, kad kažemo sprema takmičara, je samo posing, ne sprema samo posing. U posing ubrajam šminku, frizuru, kostim sam, ten, mnogo tih nekih propratnih delova koji su sada, sve to izlazi na površinu. Ranije to nije bilo u ženskom bikiniju, bilo je samo da... Često su devojke govorile kao, da li ja mogu bez silikona da izađem? Apsolutno može, svetske i evropske prvakinje su bez silikona. Dobro. Naravno, ako ti imaš i taj segment, ti ćeš biti za lestvicu bolje, ali nije to nešto presudno. Ono što je poenta je ta gracioznost, posing, znači da se ti da hodaš po toj bini lagano, da imaš dobru šminku, dobru frizuru, pričam za žene, i jednostavno to je nešto što... Tu su majstori, Ukrajinci, i Ukrajinke i Ruskinje. Znači tu nema, to je kako da kažem, kod njih je ta selekcija... Level pro. Selekcija je ogromna, one su sve nekako selektovane u startu i one su za to. Kod nas kada dođe devojka, ja hoću ono, to obično nije to. Ali ti uspeš radom da je sprovedeš. A ona moja selekcija, tako da mi realno ne možemo da pariramo njima, ali eto, dosta devojaka do sada smo izveli da bude, da to i izgleda kao to. Na pravi put. Tako da oni su ipak iznad nas, ali eto, trudimo se ovim radom da ih stignemo, da ih iskopiramo, da jednostavno tu nema tu neke filozofije. To je sve već viđeno, mi sad pokušavamo samo to da sprovedemo sa naše. Da. Tako da, što se tiče takmičara, također, insistiram na pozingu, na prezentaciji. Dosta naših takmičara domaćih je kvalitetno, ali im nedostaje taj segment profesionalnost na bini,
Znaš samo o čemu ti pričam? Znam, odnos sa publikom, odnos prema sudijama, odnos sa takmičarima, vladanje binom, jasno. Znači, ti poziranje, često predstavljanje tela. Meni su zamerili narodu što si nisam smijao, recimo. Da. Kaže mi, zato što si nisi smijao i zato što si imao kao mnogo crnji ten od ostalih, to je kao predsudilo za drugo mesto. To je bilo izgovor sudijskog žirija. Ja ne volim kad mi postavi neko slike i komentariš. Ne, to nije realno stanje. Znači, slika je segment, jedan trenutak, ali kako si ti hodao, pogotovo ako pričamo za ove kategorije, fizik, muški, tu se mnogo gleda, tu treba, to su, što mi rekli, ono, ajde da kažemo... Pickanje, ali to su muški, ono, to su kenovi, klasični, znači, mora bude lep dečko, mora bude, znači, da bude ono... Kao ovaj dečko što su. Da. Tako da, i za žene pogotovo, i jednostavno, to je taj segment koji kažu ljudi, kako nisu naši, kako nije ona, kako... Pa vidio sam slike... Pa vidio sam slici uporedi sa, evo, 10 slika u svim pozama, to nije to. Ja i kad sudim, to je meni nešto što mi ostavi utisak, kad ja vidim devojku kad izlazi i kada ona kreće se, kako pozira, kako se ponaša, to je nešto. Znači, to se vežba, naravno, treba imati to u sebi, ali mnogo može vežbanjem da se podigne na viši nivo, tako da... to je na ono na čemu mi insistiramo, naravno, mi sad ovde smo malo otišli i u nešto više, pričamo o pravilnoj ishrani, takmičarskoj, za određenu kategoriju, da li je neko uopšte za tu kategoriju, da se prvo odlučimo, šta, jednostavno moramo da procenimo zašto. Ako neko insistira na nekoj kategoriji za koju nije, i to je moguće, samo je tu potreban rad, ozbiljno. Uh-huh. Evo, wellness kategorija se pojavila i dosta je popularna. Uh-huh. Wellness je jako zahtevna kategorija. Znači, kao, hoću da budem wellness. Ja bih to uporedio sa muškim open bodybuildingom. Da. To su žene koje zahtevaju ogromnu mišićnu masu, ogromne noge i gde treba staž. Postoje devojke koje su stvarno za to. Znači, sam. Mislim, znaš kako brazilke izgledaju? To je njima to jednostavno, njima to ide. Ja sam i gledao te brazilke kako treniraju. Dosta slučajeva nisu one sad hardcore vežbače. Nisu uopšte, pickaju. Pickaju neke, ali rastu. Ali može se, dobrim radom, može se doći do toga. Potrebno je vreme, ljudi hoće sve na brzaka, kao ja bi sad brzo. Za takvu kategoriju, pričamo o wellness, zahteva jako ozbiljan studiozan rad i jednostavno u pravom smeru. Tako da... Evo sad da kažemo, ti si toliko dobro sve to objasnio, znači evo na ovaj način svako ko je ovo slušao može da vidi sa kakvim znanjem ovdje raspolažemo. Ono što sam ja ostvario u mom sportu takođe je neko merilo za vas ko vas vodi. Hteo bih sada da damo viziju našeg tima, a onda će vam Vladica reći koji su uslovi da postanete deo Alpha Body tima. To su ove majice koje mi nosimo, radili smo i majice i mnogo što šta za naše kandidate i za naš tim. To neće biti tim od milion ljudi. Ne. Mi smo zamislili to Alpha Body tim, tim šampiona. Znači, u Alpha Body tim će ući samo jedan čovjek po kategoriji. Prvo, iz razloga zato što želimo najbolje od najboljih. Drugo, iz razloga ne želimo 2-3 takmičara u kategoriji da se oni međusobno ne bi susretali na bini, jer tu među bilderima je ta ljubomora i izražena. Ali to je zbog nekih drugih stvari, nisu to loši ljudi da se razumemo. Koncept cele priče... Iz tvojeg iskustva. Da, iz mojeg ličnog iskustva. Koncept ove priče je zamišljen da vi šaljete vaše foto, to će Vladica reći, a ja ću da vam kažem šta je ono što sam ja, kako sam ja video, to je kako je ta nastala ideja. Ideja je nastala prosto, mnogo ljudi želi da se uproba u tome. Neki nemaju finansijskih sredstava, a zaista izgledaju dobro. Vladica je uvek spremao kandidate za novac. Ja ga podržavam i razumem u tome, jer ja sam mu se lično žalio da sam nekoliko ljudi pomagao, spremao, a da su me posle oni, ne znam, nija tamo negde loše predstavili ili nisu bili zahvalni. Zato kaže Vladica meni, sve što sam uradio, uradio sam za pare, možda jedno dvoje sam pomogao, nije mi dobro izašlo kad sam pomagao. Jer kad ne naplatiš svoj znanje i svoj rad, shvataju te olako. Ali, ovog puta imate specijalnu ponudu da od posle ovog klipa šaljete vaše kandidature na e-mail kod Vladice koji je da kaže, koji će primiti sve to i gdje ću ja sa njime zajedno u dogovoru i njegovom ženom Dijanom odlučiti kao selektor ko će dobiti sponzorstvo, mentorstvo Alpha Body tima i Body Up grupacije. I kakvi su uslovi za kandidaturu, a ja ću posle reći ko je već deo našeg tima, pošto u naš tim, kako sam počeo da snimam ove emisije, već smo bili zajedno na jednom takmičenju u Kupi Srbije,
tvoji kandidati su zaista dobri i ti si pravio od nule nešto, uvek, od nule nešto, ne gotovo kandidata izvodi na binu, to je druga priča. Ja sam imao neke gotove kandidate, izveo ih na binu, sada ćemo to udružiti, to su dokazani šampioni. Oni su Alfa Body timu i stoje, kao takvi njih ne pomeramo. Jedno mesto, jedan kandidat se bira, muški ili ženski, vidjet ćemo. Šta je potrebno? Za početak je potrebno da pošalju na mail vladicaklasik@gmail.com, to vam stoji u opisu videa, a sliku, znači u trenutne forme, napred, pozadi, sa strane. Tri slike. Tri slike. Naravno i u pozama i kategoriju za koju pretenduju. I da ne budu obučeni, nego u neku, znači, šorci ili bikini. Da. Dobro. Znači, mi ovde sad pričamo i o neko ko je već šampion, može da se prijavi naravno, a i neko ko je apsolutno talent. Znači, nama trebaju talenti ili, šampion koji jednostavno kaska ili nema sredstava i nikad se nije ostvario, a ima želju da sluša, da napreduje i jednostavno da od njega napravimo, da ga unapredimo. Tako je. Znači, tri slike vaših formi, trenutnog stanja, godine, radni staž u teretani, da li ste se takmičili ili ne. Na Gmail vladicaklasik@gmail.com šaljite od sada do 1.8. narednih 10 dana, primamo prijave, pa ćemo u narednom videoklipu objaviti ko je dobio. Ono što ja mogu da vam kažem, kao selektor celog tima i čovjek koji će biti menadžer tima i brinuti da svi takmičari dobiju sve što im treba, da takmičari budu propraćeni, prijavom na takmičenje, da takmičenje budu namazani, da im ništa ne fali u toku takmičenja, da budu odvezeni, dovezeni na takmičenje ako budemo išli Skoplje, okolne zemlje, normalno, s dvoje, troje kola, povedamo takmičara koji želi i koji može da nastupi, sve će mu obezbediti grupacija Body Up. Body Up je nešto novo koje okuplja udruženje bodybuildera iz Balkana, znači udruženje bodybuildera Balkana. Svako se može učlaniti u grupu Body Up, to je na Telegramu naša grupa. Evo, i svi koji budu članovi imaće ovako jednu membership karticu i dobit će majice. Na taj način popularizujemo sport, želimo što više mladih u sportu. Sada smo po prvi put nešto oformili na Balkanu mnogo, mnogo, mnogo jako. Nadamo se da će ljudi prepoznati našu želju i naš projekt i da će u svim kategorijama imati po jednog šampiona Alfa Body Team. Ko je s nama sa celog tima? Možeš li nam reći? Nenad Krušedolac, poluteška. Da. Inače, apsolutni šampion Kupa Srbije. Da. Za ovu godinu. Da. Jedan šampion. Dalje? Savić. Dušan Savić, višestruki državni šampion, pobednik srednje kategorije ove godine. Dva. Body Fitness. Bojana Komarica, treće mesto, prvo takmičenje, debitovala, nadamo se da ćemo ih naprediti uz pomoć Dijane i Vladice, bar na drugo mesto. Dalje? Junior ali... Junior, mali Kovač beš. Kovač? Kovač, mislim, bio prvi, ili? Prošle godine. Bio prvi, prošle. Prošle godine? Junior. Znači šampion. U wellness kategoriji Milica, Mina. Balkanska šampionka i šampionka Kupa Srbije. Bikinije nikad nisam imao i nisam znao da spremim, aj nekako mi nisi htjele. Koga imaš u bikiniju da ubaci, da nam daš u timu? Pa vidit ćemo, za Jovanku ćemo razmisliti. Za Jovanku, a? Dobro, imat ćemo jednu bikinicu, ako ne otvoren je poziv za sve ostale. Klasik bodybuilding... Ali imamo nisku bikini i imamo visoku bikini. Tako neka se prijave, devojke i... Nek se prijave, vidit ćemo. A ona mala Dražana? Dražana... Će se spremati? Pa mislim da će odmoriti u... Ako odmara ništa, ali to je mala Ruskinja. Da, Ukrajinka, pozdrav za nju. Vidi ovako, Classic Bodybuilding Games, ona kategorija nova u bodybuildingu i FBV Savezu u Srbije, priznata u elitu, priznata. To je nešto, šta je to lice? Pa to je jako teško napraviti da bude telo kvalitetno, odnosno gabaritno, sa malo kilo. Da. Znači, klasik, ali klasik koji je limitiran, još limitiranji. Niže. Da, kilo. Dokazani šampion i takmičar, Aleksandar Lekić iz Loznice se prijavio, ostvareni takmičar šampion koji je stariji od mene i Vladice, da. Vrhunskog poziva, gledao sam ga u Italiji, sa željom da bude deo naše grupacije, mi ga primamo ovom putem, ja boljeg nisam vidio, tako da ćemo i od dokazanog šampiona s
provesti još jednu titulu šampiona, ja se iskreno nadam. Imamo tešku kategoriju čovjeka koji se neće takmičiti, ali koji je s nama i koji nam pomaže, koji je deo Alfa Body Team i Body Up grupacije, Saša Drašković. Zatim, još koga imamo tu da nabrojimo? Vuk. Vuk jeste, on se sprema. Teška kategorija Vuk Ranković, ali on neće direktno raditi Igor Šikora, Mile Usnić, oni neće raditi pod direktno našom palicom. Ovaj mali tim okosnica Alfa Body Teama direktno ćemo ja i ti voditi i bit ćemo zaduženi za njih. Oni su samo članovi grupacije, nisu deo tima. Deo tima, ti kao glavni trener rukovodiš i taj tim je kao naša mini reprezentacija Srbije u bodybuildingu. Kao sad kad smo bili na Balkanskom, kako je bilo? Bilo je super. Ja i Vladica na Balkanskom, Vladica za sudijskim stolom, ja okolo trčavam kao mali mrav, a Vladica ovamo kao jedna panda sedi i rukovodi. Dobro, to je bila reprezentacija, to je nešto, i da kažem, moramo da razdvojimo te dve stvari. Ja sam se borio kao lav za našu reprezentaciju, vidio sam tamo i neke nepravilnosti, nisam ukazao, ne mogu još, nemam taj status da mogu da ustanem i da lupim šakom od 100, ali takmičari, apsolutno, pričamo ovdje o državnom takmičenju, znači neće imati prednost. Da, molim te, reci ovaj deo. S obzirom da ste sudije ti Dijana, da ne bude nešto sad mi najavljamo i sada sutra, ako neki naši kandidati pobeđuju, da kažu, to su oni potpatili, oni su ovo, oni ono, molim te. Nema šta, Dijana i ja ne možemo nikada u isto vrijeme, ne sudimo nikada. Druga stvar, jedan sudija apsolutno ne može da odluči, jer postoje drugih ili... Znači, na takmičenju ima ili 5 ili 7 sudija, znači neparan broj, to je nemoguće, znači da jedan sudija odluči i ne želi jedan sudija odluči, to je prvenstveno. I bitno je ono što smo dogovorili da naši kandidati nemaju neke povlastice kod sudijskog žirija, već ja znam kako je biti pokraden i ja to neću dozvoliti, a i Vladica je takmičar i on zna šta je muka. Tako da, svi po zasluzi, mi ćemo se truditi da maksimalno naše kandidate pripremimo. Pričamo ovdje, ti si pričao o onom delu, izlazak na binu, to je njima, da kažem, poenta, pomoći i tako dalje, oko bine. To je moj posao. Da. Tako da, što se tiče ovog videomaterijala, ja mislim da vam je sve rečeno, ukoliko nije nešto jasno, možete postaviti pitanja ili u opisu klipa, ili meni lično na Instagram profilu, ili Vladici na njegovom profilu. Uglavnom, znajte da smo odružili snage i šaljite vaše prijave. Očekujte Alfa Body Team u punom izdanju na šampionatu Srbije, a kasnije i na drugim takmičenjima. I onda ćemo vam predstaviti koje sve deo bodybuilding tima, koje smo rezultate ostvarili. A izbor kandidata ostavljamo za sljedeći klip za nekih 10-15 dana da izvučemo i onda ćeš ga ti preuzeti pod palicom da radiš s njim, ja ću mu obezbediti sve što mu treba da se osjeća komfortno, sigurno, ispoštovano i da ga podržim na svakom mogućem putu, a to je suplementacije na vrhunskom nivou i popusti u svim radnjama, Supplement Store-u, Pan Sportu i tako dalje sa kojima sarađujem. Povlačene cene čak i do 50%. Svi članovi će možda dobijati besplatnu suplementaciju ukoliko napravimo jedan dogovor sa jednom evropskom firmom da nas sponzoriše, a to ste poslali na meni. A što se tiče ovoga što je Vladica rekao, u novembru Body Up Telegram grupa organizuje jedno veliko druženje, posle takmičenja naravno. Alfa Body Team će biti domaćin i svi ostali takmičari iz svih zemalja mogu doći i bit će pozvani na jednu, da kažemo, protein party ili bodybuilding party gdje će udruženje napraviti jedan seminar gdje će amateri i ljudi koji žele da se ugledaju na svoje idole dobiti sve neophodna pitanja, moće da se slikaju, druže i na kraju da se zabave uz prigodan program, normalno proteine i sve ono što ide, bez nekih, da kažemo, drugih negativnih štetnih uticaja, jer nama je zdravlje naše i sportista naših na prvom mjestu, zato se i borimo, zato osnovan ovaj tim. Dragi prijatelji, hvala vam što ste nas ispoštovali, hvala i Vladici što je pristao na sve ovo. I vidimo se u narednom klipu ponovo, na istom mjestu je Vladica, objavljamo ime i Vladica daje instrukcije šta dalje i kako dalje. I nadam se da ćete svi biti srećni i zadovoljni što smo došli na ovu ideju i što smo realizovali.